Molim vas da pozdravite prvo Danku Trbojević iz Drajva. Samo polako. Izvoli Danka. Zatim Goran Jankulovski, Žiška. Mogu i duži aplauz dok dođe čovjek. Izvoli Gorane. Vesna Ćeranić, Executive Group. Izvoli. Zatim Igor Grmuša, The Gordian. A zamolit ću vas da pozdravite i moderatora Ivana Živkovića, managing partnera iz Pionira, Pioniri Communications. Ivane, izvoli, obrati pažnju na tajmer, posljednjih 10 minuta je otprilike rezervisano za pitanja, ali verujem da ćeš ti to dobro isvrtiti. Uživajte. Koliko sam dobro pratio prethodnog govornika, ćemo na ovom panelu zapravo pričati o reptilima, a manje o agencijama budućnosti. Zapravo, od izolovanih fenomena do neverovatne ekspanzije digitalnih agencija prošlo je, verovali ili ne, samo 10 godina. Te 2011. godine, kada se odigrao i prvi Digital Day, Facebook je lansirao svoj poznati proizvod Sponsor Stories. Instagram je još bio samo, recimo, obećavajući start-up. Te iste godine, 2011. Lansiran je Snapchat, Google+, TikTok nije bio ni u najavi, a recimo baka prase možda već krenuo u školu u tom trenutku. Tada se formiraju i prvi obrisi onoga što sada zovemo digitalnim agencijama. Baš danas ćemo pričati sa ljudima koji su tu od samog početka. Kako su izgledali ti početci, kako je izgledao digitalni marketing te 2011. godine, recimo. Kako se gradila digitalna scena, kako se podizala digitalna marketing industrija i da li je u tom trenutku odluka da se uđe u digitalni marketing bila možda vizija, hrabrost ili prosta potreba tržišta. Naime, odluku da vodim ovaj panel sam prihvatio samo zato što uz Digital Day i moja agencija Pioniri ove godine slavi 10 godina rada. Meni u tome bilo simbolike, mada mislim da su mi odličnu ulogu dodelili, ulogu moderatora danas ovde, da se pojavim, nešto kažem, ali da ne pričam i ne komentarišem puno, mada verujem da će biti prilike da ja iznesem neko svoje mišljenje. Ali to se od tebe očekuje. Tako je. I da pređem danas na moje goste. Hvala Danka, Gorane, Vesna, Igore što ste prihvatili da dođete danas ovde i da zajedno analiziramo prethodnih 10 godina. I kada nas ljudi vide ovde, neki bi rekli da smo mi konkurencija, da smo ozbiljni suparnici na mnogim pičevima, tenderima, nadmetanjima, festivalima i tako dalje, mada ja mislim da smo mi partneri, ozbiljni partneri koji smo u prethodnih 10 godina podigli digitalno tržište, to je tržište digitalnog marketinga u Srbiji. I da vidimo gde smo bili, šta smo uradili prethodnih 10 godina, kako su izgledali početci, gde smo završili, da li smo mogli bolje i da li smo zaista pokidali taj digitalni marketing. I idemo sa prvim pitanjem, mada prvo pitanje apsolutno nema veze sa temom, s obzirom da je ovo recimo prva post-covid konferencija sa ovolikim brojem gledalaca ovde u sali, verujem i online. Recimo, ne znam, Vesna, kako se ti osjećaš danas ovde sedeći na konferenciji posle toliko vremena? Sjajno. Drago mi je da se vidimo uživo. Bilo je nekoliko konferencije tokom pandemije i negde smo se svi javljali iz kuća, čak jednom iz vikendice, iz prirode, pa onda ponovo iz kuće, home office i tako dalje. Mislim, posle nekog vremena da nam je svima stvarno dosta svega toga više i da smo željni da se vidimo sa ljudima i porazgovaramo i da se osjeća sad već da ipak ne možete online uraditi sve što biste mogli uživo, tako da drago mi da smo danas ovde, makar u ovom hibridnom obliku i tokom dana da ćemo imati i uživo druženje i da smo imali priliku da se okupimo mi između sebe, da porazgovaramo u pripremi ovog panela, da vidimo kako je, da kažem, kome protekla prethodna godina, sumiramo neke utiske i vidimo šta dalje. Tako da, eto, hvala na pozivu.
Igore, tebi, da li su nedostajale konferencije prethodnih godina i po 2 dana? Jesu, zapravo. Mnogo toga se promenilo. Malo je čudan osjećaj, onako, da ne znam pravi izraz da nađem. Nekako smo shvatali sve to zdravo za gotovo, a mislim da ćemo sad malo više ceniti ove live događaje, kako bude ovo prolazilo. Barem neko kratko vreme, posle ćemo opet zaboraviti. Tako je. I pre nego što krenemo baš u temu, Gorane, da li mi radimo u digitalu ili digitalu? Nemam pojma, vidio sam kao da se ljudi na LinkedInu baš triggeruju za to. Mi smo ga zvali, kako ko stigne, u smislu ja govorim YouTube stalno, jer meni tako prirodno legne. Tako da ja govorim digital, što valjda je kontra logika, a neki ljudi govore digital jer kao čitaju kao što piše. Da. Mislim da su te sve, to, da li je SEO optimizacija, pa kao sad big deal, znaš, neko je duplirao O. Ili, mislim da ima i odnosi s javnošću, imaju neki isti tako fazon da je kao nešto ljudi bez veze. Da, ljudi kažu za osobu da je PR, da, a ne za znaš, mislim da kolokvijalno se svi razumemo i kao čisto nije da bitno vidimo kako što se ćemo ga toga danas tiče. zvati. Danka, digital ili digital? Digital, definitivno. Dobro, još neko za digital ili digital? Ali mi se ne bavimo digitalnim marketingom. Ne. Vidjet ćemo dalje se bavimo time. Ovako, ajde se vratimo na sam početak. Pre 10 godina, recimo Danka kod vas u McCann grupi, koliko se sećam, tada se zvao Fastbridge i MRM, dve agencije. Kako izgledao taj trenutak kada ste vi pomislili ili rekli, sad ćemo da se bavimo digitalnim marketingom, da li je to bila neka svesna odluka ili kako je to izgledalo? Pa, pre bih rekla da je bila neka vizija. U samom uvodu si napomenuo dalje hrabrost, vizija ili prosto praćenje nekih tržišnih potreba. Ja bih rekla da je bila vizija, ali i praćenje tržišnih potreba i uopšte nekih globalnih trendova. Tako da, ANF grupa je definitivno bila pionir u tome, pogotovo kada posmatramo velike sisteme agencija. Tako da, imali smo tada u startu digitalnu kreativnu agenciju MRM i specijalizovanu digitalnu medijsku agenciju Fastbridge. Nekoliko godina kasnije su se zapravo te dve agencije ujedinile u sada agenciju Drive. Tako da, rekla bih da smo bili vizionari. Vesna, kod vas u egzekutivu, kako je to tada izgledalo? Je li bio poziv klijenta, nama treba nešto iz digitala ili... Pa suprotno zapravo, mi smo imali 2 ili 3 pokušaja pokretanja usluge digitalnih komunikacija ili digitalnog marketinga u to vreme. Nismo previše nailazili na razumevanje u prvo vreme, jer mi uvek radimo sa globalnim brendovima. To znači da imate nekog CEO-a ili regionalnog globalnog head marketinga ili komunikacija koji traže ROI, odnosno opravdanje neke dodatne investicije. I razgovor se mahom vodio oko toga da li je to neka dodatna servisna linija ili nešto što postojeći tim na ovom ili onom odeljenju može da obavlja. Mislim da smo imali nekoliko takvih pokušaja dok, da kažem, to nije urodilo plodom i baš sam se podsjetila za potrebe ovog panela. Mislim da smo 2009. radili prve digitalne strategije zapravo za klijenta, a od 2010. pokrenuli prve stranice na društvenim mrežama, ako se ne varam, za klijenta LG Srbija. I da kažem, to je bilo posle možda 2 ili 3 godine rada na objašnjavanju da prosto to je sledeća stvar na kojoj treba svi da budemo. Zašto? I kažem, razgovor je mahom bio da nam trebaju posebni stručnjaci koji se razumeju u to, da to ne može biti postojeći tim koji uslužuje klijenta. Bili ste uporni, edukovali ste klijente, je postoja neka neizvesnost, strah, idemo u nepoznato, šta je to tada bilo? Kad god pokrećete novu servisnu liniju ili bilo šta, to je investicija za agenciju, ali kao što je rekao prethodni govornik, ne možemo da stagniramo, možemo samo da napredujemo, tako da prosto nama je bilo jasno da tu treba krenuti. Samo smo čekali pravi trenutak da dobijemo i ovaj odgovor druge strane, da možemo da realizujemo neke od ideja koji su se tako skupljale u agenciji godinu, 2 dana. Igore, kod vas u De Gordijenu, kao regionalnoj agenciji velikoj, kako je izgledao taj početak? Da, pa dobro, De Gordijan je nastao u Hrvatskoj 2 godine, odnosno 3 godine pre nego što je krenulo u Srbiji, ali su za te 3 godine već imali klijente u Srbiji i prepoznali su potrebu i jednostavno mogućnost da... Dakle, potreba tržišta. Jeste, potreba tržišta i jednostavno to je bila odluka onda da se pronađe u početku i partner i da se pokrene agencija
zvanično decembra 2012. Je krenuo sa radom. Pa da, 2011. plus minus koje godina. Da. Ove godine tvoja prva sećanja, Digital 2011. Šta je to? Koji su to formati? Mislim, tvoje, kako ti to Moje sad... prvo sećanje su me izbacili sa prakse u PR-u. Šalim se, završio sam praksu u PR-u, ali sam... Zahvalan si im zbog toga, da. Da, jako. Okay. Zato što nisam, ja sam izašao sa Neću vam faksa i nisam imao pojma šta hoću, niti sam znao da digital postoji, niti šta je to. I onda sam uspeo da posle prakse u PR-u, pošto sam delovao pametno, ali nije to baš za mene, su me stavili da radim sa digitalcima, jer oni su tako ludi kao ti. I onda sam tu naučio svoje prve stvari u digitalu. U to prvo vreme, mislim, Savić je imao tu izreku we're building a plane while flying it. I kao sve je konstantno bilo taj osjećaj, onako opšti jedan haos. Ili fake it until you make it, prevedeno. Nekako, moraš da osjećaš taj avion koji se trese, onako vetar koji huče i smrtnu opasnost. Više je taj osjećaj koji te konstantno radi. Zbog toga što prvo imali smo problem što je svaki klijent bio drugačije edukovan, znači nije bilo nikakvog normativa na tržištu da ti sad uđeš i kao, znate, mi prodajemo ovo, nego znate šta vi znate o digitalu i šta vama treba i onda kao osjećaš klijenta da bi kao uopšte shvatio šta treba da radiš. A drugi problem su nam pravili društveni mediji koji su rekao si sam, sponzorisani postovi su lansirani kad? 2011. U feedu te Da, godine. Da, sećaš da smo pre toga je bilo kupite gomilu fanova. To je ono što vam treba, verujte nam. I onda godinu dana kasnije, koja vam je budala rekla za fanove? Ne. Sad morate da budete kao mediji, znate, kao TV, slično kupovanje. Onda sledeće godine, gomila besplatnog riča na live stream, verujte nam. I tako dalje. I svake godine se resetuješ. Šta radiš? Pratiš algoritam. Dobro, 10 godina kasnije, Igore, je ti žao nešto da možda nismo postigli nešto tokom tog rasta i razvoja digitalnog marketinga? Jel ima nešto da, kao, da smo mogli bolje, da nismo postigli nešto? Pa, mislim, definitivno, mnogo toga je moglo bolje. Mislim, ja prvenstveno kao ja i kao agencija trudimo se da budemo dosta samokritični, tako da definitivno bi sad mogli da ulazimo u tu priču šta smo sve mogli i još bolje, ali to ne znači da nismo mnogo toga i postigli i da nismo dobri. Tako da, Dobro, kažem... šta smo postigli, ajde, po tebi, koji je uspeh naše industrije u prethodnih 10 godina najveći po tebi? Mislim, ne bih tu gledao samo kao agencije, nego cijela industrija. Pomerila se mnogo za 10 godina, pratimo dosta dobro trendove, ljudi sa svih, ako pričamo i o medijima i kompanijama i o agencijama, mnogo su pismeniji, mnogo više znaju o digitalu, klinici koji dolaze su više upućeni, tako da ne morate od nule svaki put da radite s talentima, nego već imaju neka predznanja. To su neke, ajde da kažemo, osnovne stvari koje su pokazatelji da se za ovih 10 godina radilo na tome. Danka, ti Ja možeš da nabrodiš najveći uspeh i neuspeha? Mislim da uvek može Imaš listu? bolje. Nemam listu, ali mislim da uvek može bolje i mislim da generalno treba da stremimo ka nekim i boljim rešenjima i tako dalje. Ono što je meni žao, ali u suštini radimo na tome, Igor je rekao da pratimo trendove, ali mislim da nismo dovoljno brzi u realizaciji tih trendova ako se poredimo sa nekim globalnim tržištem. Šta je razlog tome po tebi? Pa, po meni razlog s jedne strane što klijenti su se dosta edukovali, pogotovo se vidi taj trend onako u poslednjih par godina, ali mislim da i dalje ne postoji dovoljno poverenja u agencije i da i dalje treba da radimo na tom onako partnerskom odnosu i da prosto klijenti treba da daju agencijama slobodu, jer to su njihovi konsultanti, eksperti u tom polju, kreativci i tako dalje. I mislim kada budemo dostigli to, da ćemo i moći te trendove nekako brže i da realizujemo i da reagujemo u trenutku i tako dalje.
Na globalnom nivou već, 5 godina imamo trend, real time komunikacije koje kod nas još uvek nekako nije zaživela. Imamo brendove poput, Orea, Lega, Snickersa i tako dalje, koje reaguju u trenutku. Pričam bukvalno o poslednjih 5 godina. Kako se neki događaj desi, oni su tu da odreaguju, ali kod nas još uvek ne vidim, na primjer, taj trend. Desi se, ima neki ispada. Desi se, ne kažem desi se, ali mislim da može to bolje. Te preskačem za sledeće pitanje o poverenju. Onda, Vesna, ti, molim te mi reci da imaš spisak, spisak prethodnih 10 godina po tebi, šta je najbolje što smo uradili, a šta misliš da smo propustili? Nemam spisak, ali mogu iz glave. Pa dobro je svakako, obzirom da smo napravili ovaj pogled na to kako je izgledalo pre 10 godina, pa smo se svi složili šta je tad bila situacija, to se definitivno promenilo. Dakle, uspeli smo svi skupa da se edukujemo, ljudi razumeju da prosto treba da budu na digitalu, razumeju da treba da odvoje vreme, resurse, ideje za sadržaj koji pripada tamo i negde da mu se posvete i mislim da je dobro što smo uspeli da izgradimo to kao struku koja nije postojala pre 10 godina. Tako je. I danas mislim da je to i dalje jedan od velikih izazova, znači ispravan kadar, odnosno kako ga motivisati, naći, razvijati taj talent i tako dalje, ali uspeli smo donekle. Ono što, i naravno imamo, struka se razvijela, imamo danas i neke značajne konferencije, programe, edukatore. To je, da kažem, poprimilo neki opipljiv oblik. Ono što mislim da može bolje jeste što je nekako taj digital uvek ni tamo ni vamo. Negde ga prisvaja marketing i onda ima očekivanja od toga da bude samo produžena ruka ATL-a ili nekih tradicionalnih kampanja. Negde ga prisvajaju komunikacije i onda vidite jedan heavily overload influencera i gotovo ničeg drugog. Negde ga prisvajaju neki veoma mladi digital natives koji tu možda i najviše pripadaju, ali im manjka nekog profesionalnog marketinškog iskustva. I onda često je baš različita situacija od brenda do brenda, od kompanije do kompanije, kako će neko tretirati taj digital i tačno možete da vidite koje struke, odakle on potiče i da kažem na koji način. Ali načelno uspeli smo da se izborimo da tokom ovih 10 godina poslednjih digital postane marketing zapravo. Pa, da, u neku ruku. Drago mi je da postoji, da ima svoje budžete, da ima svoje resurse, da se na tome radi i ipak sad već postoji ta svest da je digital budućnost, tako da se negde, da kažem, kolege koji se bave media buyingom mogu bolje da komentarišu, ali se uglavnom ta sredstva više sad prebacuju iz nekih tradicionalnih kanala u digital. Znači, da kažem, čeka nas valjda svetla budućnost i još bolje stvari. To za kraj da ostavimo te lepe prognoze. Gorane, šta bi ti menjao kada sagledaš prethodnih 10 godina? Pa ne možeš to je znaš, kada si poslednjih... Osim pozicija, osim slasheva. Ja sam u tih 10 godina odrastao, znači, to je postao stručnjak za digital marketing i onda kao nikad ne bi menjao sopstveni put jer onda bi izmenio sebe, ali tako? Tako da, svi pehovi, usponi, padovi i stresovi koji su se dešavali. U industriji, jer verujem da smo mi ovde svi da menjamo malo industriju, da ne budemo reptili. Ako pitaš istorijski, ja mislim da je negde 2017. 16. postojalo jako veliki talas entuzijazma i budžeta koji su slivali u digital. I mislim da smo svi kolektivno tada imali odličnu šansu da napravimo neke baš dobre projekte, dugovečne. I mislim da su naše komšije u Hrvatskoj recimo uspele da zarolaju neke mnogo dugoročnije projekte, dok su kod nas svi ti projekti, pored velikog entuzijazma, nisu zaživeli kao digitalni proizvodi ili kao digitalne platforme koje su napravili brendovi tada i moj neki lični osjećaj je da su posle toga entuzijazam za digital je nekako splasnuo u firmama. Mislim da postoji neki strukturalni razlozi. Jedan od razloga je zato što su u većini kompanija sa kojima mi radimo sada postoji neko za digital, a to je u neku ruku dobro, ali u neku ruku i nije, zbog toga što je na tu osobu onda izvezano da je osoba sve za digital, ostatak sistema onda ne mora da prođe kroz digitalnu transformaciju i onda ta jedna osoba ima veliku odgovornost da u stvari sve ovo što smo pričali sada što treba da se realizuje, tipa da poveća budžete, da realocira budžete, da se izbori za projekte, kao spada na tu jednu osobu koja je obično junior u timu. I onda tu se dolazi do zakrčenja, na primjer. Jasno.
Sećam se kada smo kretali, postojala je dosta velika skepsa marketing zajednice oko digitala, mada tad je bio percipiran dajte nam malo digitala jeftinije. Da li smo, Vesna, za ovih 10 godina uspeli možda da pobegnemo od te percepcije da je digital nešto što je jeftino, da se brzo radi, lako radi, ne treba da košta, ili možda nismo uspeli u tome? Pa ja bih rekla da smo negde na pola puta. Prosto tržište je takvo i veliki globalni brendovi malo brže ulaze u to nego možda manji brendovi ili lokalne kompanije, što je posve razumljivo. Negde se stvari diktiraju iz nekih evropskih ili globalnih headquartersa, odnosno centrala. I tu i tamo postoje brendovi koji shvataju da je to ozbiljan posao, spremni su ozbiljno i da ga plate, da ulože, kao što reče Goran, da to ne bude samo neko ko će tu da postoji u timu kao jedna mala junior osoba koja će da radi neki digital, nego je možda da angažuju ozbiljne timove i tako dalje. Dok drugi dosta rade sa pojedincima, influencerima, nekim, da kažem, ljudima koji su promenili struku pa se danas možda bave digitalnim marketingom onako sa strane i prosto i to je deo tržišta. Prosto ne treba, to treba sve gledati kao neki ekosistem u kome mi poslujemo. Dakle jesmo se pomerili, ali dovoljno? Pa ne, dovoljno, naravno, nikad nije dovoljno i u principu mi kao agencije mislim da isto imamo važnu ulogu u tome da kreiramo tržište, to jest da kreiramo te uslove koji će postati norma i standard svim značajnim brendovima. Danka, što se tebe tiče, već si započela temu poverenja. Jesmo li izgradili poverenje klijenata ovih 10 godina i da li misliš da smo im danas neophodni zapravo ili još uvek smo na tom putu da nam oni veruju i daju budžete i... Mislim da im jesmo neophodni i da su svesni toga da im jesmo neophodni. Mislim da, sad opet naravno zavisi od klijenta do klijenta, ali generalno mislim da i dalje treba da radimo na izgradnji tog poverenja. Klijenti onako... ponekad se onako plaše da kažem, da rizikuju i da budu inovativni, odnosno da prikažu tu neku inovativnost kroz svoje kampanje, ali mislim da nakon tog ostvarivanja tog poverenja, na kome onako svi mislim da onako vrlo radimo, da će se onako u jednom momentu stvarno prepustiti tome i da će nam samim tim i kampanje onako biti bolje i primetnije na kraju krajeva. Dobro, onda ako smo to uradili, to je velika stvar po meni. Gorane, tvoja percepcija digitala danas i pre 10 godina, da li se promenilo nešto? Ogromno se promenilo. Mislim, na kraju krajeva, mislim da si ti pričao na prošlom uživo Digital Dayu ili ako je to bilo ovde, bio si na istoj ovoj pozornici i onda si objašnjavao kako pionire niko više ne zove na digital pičeve, nego ga zovu na kreativne pičeve pa će se nešto dešiti na digital. Mislim da je to sad kod svih nas u suštini model kojim operišemo. Znači da, mora da se desi neka kreativna kampanja, znači neko ko je kreativac mora da je osmisli i onda to treba da radi sigurno na digitalu zbog toga što koja god da vam je ciljna grupa, zakačit ćete da vam treba Instagram sa 2 miliona i koliko već ljudi. A takođe, sad u zavisnosti od budžeta, kao potrebno je možda i da bude na TV-u i da bude da postoji saradnja sa influencerima i tako dalje. Tako da, to je ogromna razlika u odnosu kako smo počeli, a to je onaj mali za Facebook i oni fazoni tipa da li ovi iz digitala mogu da mi poprave štampač. Pa to, ali misliš li da nas danas više cene nego pre 10 godina ili dalje misle to? Onaj komšin mali može da objavi par postova? Postoji dokazi. Jedan od dokaza je ovaj ad spend nije jedini, ali kao to je jedan dokaz. Drugi dokaz je da tada silom prilika, mislim, cela industrija je bila 2-3 godine stara, znači nije bilo seniora u njoj. Danas, kao postoje čitave agencije koje su ovome posvećene, naši budžeti su dosta veći nego što su bili tada. To nije bilo teško, ali jesu dosta veći. Tako da, mislim da postoje mnogi dokazi da smo definitivno više cenjeni. Ono što ostaje kao problem je gde ja mislim da to što je Vesna rekla pola puta, šta je za mene pola puta? Mi smo imali ogroman problem kada smo počinjali, što tebi treba recimo da osmisliš neku kampanju, treba ti na primer sat vremena. I sada ako tu kampanju prodaješ kroz digital i radiš u digitalu,
to vredi 50. A ako tu istu kampanju, isti taj rad prodaješ kao PR, to vredi 100. A ako radiš kod kreativu, 150. Tako je bilo pre 10 godina. E sad, ono što smo svi mi ovde uspeli jeste da kažemo kreativni rad je kreativni rad i da pokušamo da iznivelišemo. Dakle, uspeli smo onda da pomerimo i cenovnu percepciju onoga što radimo sad i 10 godina pre. Dobro. Ja mislim, izvini samo što moram da uskočim. Važi. Mislim da smo sad konačno došli u taj trenutak da to nema sad kao ovo je ATL agencija ili BTL ili digital, mislim da je to sad sve jedno, jer čak i BTL koji je onako dosta bio pogođen poslednjih godinu i po dana, čak si BTL prilagodio digitalu. Mislim, tako da zapravo je sve digital, samo se postavlja pitanje da li je digital first and only ili je digital first but not only. 2020. je bilo da su svi digitalne agencije, zapravo, ako to postoji. Ali smo konačno došli do toga. Znači, mislim da je sve digital first. Kako to je mišljenje o konkurenciji, jer danas stasala ta konkurencija na digitalnom nebu tržišta ili kakva je bila pre 10 godina, kako je to danas? Konkurencija. Mislim, konkretno, ako gledamo baš digitalno tržište je ogromna, pošto mislim da se svakog dana otvori neka nova manja agencija i kroz svaki neki novi pitch čujemo za neku novu agenciju. Tako da mislim da je konkurencija tu onako prilično velika. Sad, masa tih novih agencija zapravo se bavi samo jednim segmentom ovog našeg posla, da li je to samo social ili je samo, ne znam, performance ili produkcija ili šta god. Tako da, konkurencija je velika, ali opet sad ove neke, da kažem, dobro pozicionirane digitalne agencije poput ovih ovde danas, kao što je i Goran rekao, mi smo sad svi nekako pre svega kreativne agencije koje su digital first. Tako da, eto, Vesna, to bi mi tvoje mišljenje, kako izgleda danas tržište digitalnih agencija u Srbiji? Pa, dosta raznoliko. Ja bih rekla da su svi drugi tipovi agencije dosta slični i homogeniji, a u digitalu je to stvarno raznoliko. Baš kao što su i kolege rekle, imamo agencije koje se bave prvenstveno social medijom, prvenstveno webom, prvenstveno media buyingom, agencije koje rade sve, agencije koje rade samo nešto od toga, agencije koje su kreativne, digital first, ali su zapravo kreativne agencije. Tako da, kažem, nije to još formirano tržište i nije još do kraja to rješeno i mislim da samim tim negde svi još malo tapkaju i da ih negde i tržište samo usmerava, klijenti i tako dalje, ali klijenti isto tako razmišljaju. Imamo i klijente koji su organizovani unutar svojih marketinških timova na različiti način i onda mislim da se oni tako mečuju na pičevima. Imamo klijenta koji prosto želi kreativu, i to je prioritet i ne mora da ima agenciju koja je potpuno fully digitally knowledgeable. Bitno je da je kreativna, dok onda imate nekog drugog koji samo gleda analitike, brojke, return on investment i tako dalje. Kreativa će se već adaptirati, neko će da prilagodi vizual, nije bitno. I onda imate, da kažem, te različite sklopljene brakove između klijenata i agencije. Oni se valjda nađu jer se još opipavaju, još se grade, još oblikuju te svoje servisne linije, menjaju ih i tako dalje. Tako da mislim, mi iz egzekutiva, da kažem, imamo sreću jer smo integrisani, tako da imamo sve in-house, pa onda možemo samo da negde, da kažem, poraste nam nekad neki deo u odnosu na neki drugi, kako tržište ide i kako se naravno situacija menja i mislim da će tako biti svima realno. Mislim da bilo ko je osmislio neki tip agencije i insistira da ga održi će propasti. Dakle, mi moramo svi da budemo fluidni i da negde tu možemo da menjamo usluge i tip formate koje radimo kako vreme prolazi. Igore, tebe moram da pitam, jedna opet velika tema koju smo kako da kažem, prepoznali jesu kadrovi. Kako izgledalo pronalaženje tih kadrova 2011. godine, kako izgleda to danas? Da li je danas teže, lakše, veća ponuda, izbor, pošto smo i konstatovali da su danas novo zaposlene kolege i digitalno pismeni i nove generacije koje dolaze. Je li ima neke promene? Pa ima definitivno promene. Mi smo u startu, pa ja ne znam, 90% kadra smo morali da pravimo.
uglavnom smo uzimali interne koje smo onda gradili na Jel imate vremena za to? Koliki period potreban da se ti kadrovi naprave ako ih nema na Pa tržištu? potreban je, mislim, zavisi od čoveka, zavisi od pozicije, ali za neke stvari i za određen nivo aktivnosti je od par meseci do godinu dana, zavisi, kažem sad, specifično je u kojoj oblasti pričamo, da li je to social, da li je to produkcija, da li je performance marketing i tako dalje. Tako da mnogo su se stvari u tom smislu promenile. Sad nisu mnogo bolje, ali iz drugog razloga, zato što sad ti svi koji znaju imaju veći broj mogućnosti. Počeli su puno da rade kao freelanceri za ino klijente, toga nije bilo pre 10 godina, tako da iz tog ugla je sada opet teško doći do gotovih. Dakle, teže je danas po tom sudu. Pa ne znam da li je teže. Teško je bilo i tad, i onda, i danas, ali iz različitih razloga samo. Drugi problemi, ali podjednako teško. Ne bih rekao da, evo mi imamo sad, dešavaju nam se selekcije koje prođu i ne uspemo da nađemo kandidate. Da, Gorane, vi u Žiški imate problema da nađete kadrove danas? Pa sad zavisi šta zoveš problemima, ali mislim, Žiška je specifična. Sve pod tim. Da. Izazov. Žiška je unikatna po tome što 80% ljudi koji radi u Žiški ili dolazi sa Žiškine prakse ili je počelo praktično svoju karijeru. Znači imali su neki false start, tipa Veljko koji je radio kao SAP konsultant i onda je shvatio da to baš ne želi da radi i onda promeni industriju. Tako da cijela naša organizacija je okrenuta u stvari obučavanju i proces toga da mi obučimo menadžera društvenih medija traje nekih 5-6 meseci, da doguramo do koordinatora, što je analogno account executive-ima je nekih možda... Dakle, isti pristup kao u The Guardianu, obučavate kadrove. A nemate akademiju još uvek, ne? Pa ne, mi imamo nešto što se zove škola, ali se piše sa Ž. Aha. Ako želiš da prelomiš vrat. Žgole. Bravo. Ali to je čisto interno i razmišljali smo o tome da li od toga da pravimo proizvod. Problem je u tome što je previše zahtevno da bi mogao da uvučeš ljude sa strane. Mislim da nikome ne bi bilo kao zabavno da prođe kroz to, jer suviše intenzivno. Isplati se ako ćeš zbog toga da napreduješ, ako ćeš zbog toga da naučiš nešto što ćeš konkretno da koristiš sutra. Upitno je koliko bi nekome van našeg sistema sve to značilo. Tako da mi se u stvari jako puno bavimo selekcijom, konstantno imamo praktikante u firmi, konstantno razvijamo ljude, imamo sreću da se neki ljudi odu iz firme pa se vraćaju u firmu, tako da ceo taj naš tim je narastao od 2,5 čoveka, odnosno mene, Miloša i mog psa, do nekih 30 ljudi samo na praktično ovaj način. Jasno, bravo. Vesna? Je li imaš ti neke slične muke, probleme? Ne, taj kadar je stvarno nešto što ja mislim zaista izazov sve ove godine. Prvo je generalno izazov naći ljude za agenciju, zato što vam stvarno trebaju multitalentovani ljudi koji imaju neverovatnu želju da rade taj posao i da su stalno dinamični, stalno motivisani, inspirisani i tako dalje. A povrh toga u digitalu mislim da zaista postoji to neko raslojavanje. Ja sam se baš bavila tim pitanjem i proučavala godinama. Negde kad je digital tek nastajao, uglavnom ta neka prva plejada ljudi su bili oni klasični tech guys, influenceri su bili twitteraši koji su, sad ko se seća, potekli sa foruma i tako dalje. I vi ste imali te neke twitteraše, forumaše, tech guys, tech entuzijast koji se bave time i sigurno su bili, da kažem, talentovani za tu vrstu posla od nekog drugog. Ali onda dolazimo do kontenta i svih ovih godina kad je content is the king, gde vi onda ne možete da mečujete tog mladog tech entuzijastu sa nekim kreativcem koji je navikao da radi za TV reklamu 6 meseci kreativni proces. A morate to da spojite. Ovi nisu kreativni, ovi nisu tech podučeni i tako dalje. I onda vi zapravo tražite potpuno nove ljude koji su pomalo od svega ili makar tim u kome oni zajedno mogu da funkcionišu zajedno, jer naravno dugo klijent nije bio spreman da plati nešto što je radilo 5 ili 7 ljudi, niti vi možete to toliko da naplatite uz svu investiciju sa vaše strane. Znači, u nekom trenutku vam trebaju ljudi koji su pomalo talentovani za obe te ili više tih stvari. Jasno. I to je onda bio izazov. Naravno što danas imate dosta tih digital native mladih ljudi koji su jako zaljubljeni u digital,
Ali, Dakle, danas kako da ih ima kažem, dosta, jel tako? Da, ali oni često i dalje posmatraju to kao useri i smatraju samim tim što su možda svi onako heavily na društvenim mrežama da je to poziv za njih. Da li smo mi poželjna industrija danas za njih? Samo da, izvini, da dodam ovo, da to se dobro primetio sam isto da postoji određen broj ljudi koji imaju neko iskustvo u digitalu, ali jednostavno nemaju znanje iz marketinga. I to se posljednje 2 godine onako dosta dešava i to je nama izazov. Izazov je da čak nam je lakše neko ko ima ta neka osnovna znanja, razumevanja, ga naučimo neke tehnike nego obrnuto. Jasno. Da, mislim da je ranije zapravo bilo lakše, mislim u vrijeme kada smo mi svi počinjali, jer smo imali neko znanje u marketingu, dobro osim Gorana koji je bio praktikant. Ali smo nekako rasli sa tim platformama, jer mi smo suštinski u naše vrijeme postao samo Facebook i Twitter, ok? Onda se pojavljivo, ne znam, Instagram, Snapchat i tako dalje, i tako dalje. Ali smo se mi smo evoluirali zajedno sa svim tim platformama i mislim da je nekako bilo lakše jer smo opet imali to neko marketinško predznanje, a sada sa svim ovim platformama, od društvenih mreža preko Google-a i svega ostalog, e-commerce platformi, mislim da je dosta teže. Recimo, oni imaju, digital natives imaju dobro digitalno znanje i pismenost, ali da li smo mi danas njima atraktivna, poželjna industrija za rad? Pa na kraće staze. Na kraće staze. U mesecima ili... U mesecima. Ja bih rekao da je ogromna razlika. Kad sam ja počinjao, bilo je donekle i prestižno da radiš u advertising agenciji ili u PR-u, a danas je prestižna industrija IT. I ako imaš one ambiciozne... Uvek zamišljam moje drugare kejsere sa Fona, kao oni će otići u IT ili neku veliku multinacionalku, a to sad ima i dobre i loše strane, kao sa jedne strane, kao mislim da ljudi koji onda pronađeš, kao su ljudi kojima zaista znači da kao rade u kreativnoj industriji. Dobro, ali to znači da zapravo ubili smo prestiž posljednjih 10 godina. Znam, kada sam počinio u marketingu, marketing je bio prestižan. Da, samo da ovo nije digital pitanje, znači ovo je pitanje za generalno agencijski svet, ja bih rekao. Pa da. Ja mislim da generalno mlađi ljudi danas nisu toliko opredeljeni baš šta žele, nisu previše ni posjećeni. Mislim da su malo ležerniji, oprobaće nešto danas, promeniti sutra. Dosta su fleksibilniji nego da kažemo... Smo mi fleksibilni onda da se prilagodimo njima? Moramo. Mi moramo, da. Mislim, kao što sam rekla, bitno je spoznati realnost i onda se prilagoditi ili ako ništa drugo probati da promeniš realnost, to često ne možeš, znači prilagodiš se. Mislim da mladi ljudi prosto su dosta fluidni, fleksibilni, ne vezuju se previše, probaju nešto drugo. Ova korona je naravno uticala i to da mnogi ljudi rade od kuće, freelansuju. Mi stvarno smo shvatili u nekom trenutku da to prosto treba embrace-ovati. Tako da mi imamo sad možda 10% ljudi koji su na nekim vanrednim ugovorima, projektnim saradnjama, specijalizirani za neke vrste poslova koje to njih motivišu, ali nemamo full-time funkciju za to, pa zašto da ne. Tako da mislim, ti mlađi ljudi prosto mislim da se traže i da nema kao ranije nakon fakulteta firma, sad šta god da je to bilo prestiž, veliki brand ili IT, nego prosto su spremni da malo probaju više različitih stvari. Mislim da cene uvek znanje koje mogu da pokupe u ozbiljnim agencijama i uopšte kod ozbiljnih poslodavaca, da ponesu to negde dalje i mislim da su samim tim motivisani i dalje da rade u agencijama. Sad koliko se zadržavaju, to... Da. Igore, za tebe pitanje. Smo motivisali mlađe generacije. 3 stvari, mislim da... Izvinjam se. Jedno je ovo što si ti sama rekla, da je ta brzina kojom napuštaju kompanije mnogo frekventnije. Druga stvar koja je možda najvažnija je izbor, mogućnost izbora, ako gledamo pre 10 godina, koji su imali izbor posle i sada sa start-upovima, ino-kompanijama, preduzetništvom i tako dalje. Tako da to definitivno, a i novac. Definitivno mi kao marketinške agencije ne možemo da se takmičimo sa nekim start-upovima gde se u startu pumpaju milioni ili s korporacijama
i tako dalje. Tako da mislim da su miks ta 3 faktora u stvari nešto što nam se čini da više nismo toliko Ali poželjni. kako smo i čime uspeli da motivišemo ipak te nove generacije posljednjih 10 godina da dođu i rade u digitalnoj marketinškoj agenciji ili marketinškoj agenciji? Pa dobro, ima ih definitivno, ali mislim ako bi pogledali procentualno aha, misliš pričaš sad, Da, ja sam pričao motivacija, kako smo uspeli da ih gledao sam za motivišemo. marketinšku agenciju kao generalno, ne samo za digital. Pa definitivno im je zanimljivo. Mislim, ako pričamo sad u toj sferi, digital kao nešto što je, u čemu su dosta njih i native, im je privlačno da i kreativno, da se tu pokaže i da rade. Ali definitivno mislim da je manji broj kandidata koji kreće u tom pravcu, ako gledamo procentualno u odnosu na neki period pre 10 ili 15 godina, gde si posle fakulteta, ako si te zanimao to advertising i ako si kreativan, težio ka marketinškim agencijama. Jasno. Danka, da li ti veruješ danas da postoji nešto kao digitalna agencija? Pa mislim da sam već odgovorila Jeste, bila na to dotakli smo pitanje. se tog pitanja. Da li smo svi došli onda u istu tačku danas? Pa mislim da smo vrlo blizu te tačke, da zapravo sve postaje digital, tako da ne bih odvajala digitalne agencije. Pandemija, edukacija, tradicionalnih agencija, potreba tržišta? Mislim da nije samo pandemija. Pandemija je možda samo ubrzala taj proces, ali mislim da je to neki svetski trend. Vesna u jednom momentu rekla kao digital je budućnost. Mislim da digital nije budućnost, digital je, mislim, sad se to sve dešava. Tako da, mislim da smo došli u tu tačku da to samo dalje kao digital first and only ili digital first, ali ne jedino. Gorane, vi jeste digitalna agencija ili kako se pozicionirate? Kad sam ja bio taj loši praktikant, odveli su me u Rovinj na Wikimedia festival i onda je Bruketa rekao slušajte, svi smo ovde fakat integrirani, ali fakat se i zna ko zna šta radi, tako ne. Otprilike tako i sa nama, sad kao svi su digital, ali u stvari se razlikujemo. Mislim da jedino što se promenilo je, nije više moguće da stavimo neki boks koji se zove digital i onda pozovete ovih 5 agencija koje su sada na stage-u, nego morate da odete korak dalje. Kao, okej, šta želite na tom digitalu? Aha, pa onda možda mi je potrebno da imam jak kreativni koncept, onda ću možda zvati agencije koje su to. Možda ja imam e-commerce i kao jako mi je bitno da imam kao velike konverzione kampanje, gomilu AB testova, ok, imate agencije koje su više specijalizovane za to. Tako da mislim da je samo nestao taj boks koji se zove digital, zato što je previše... Dakle, veruješ ili ne? Postoji ili ne postoji danas više digitalna, striktno digitalna agencija? Ne. Ne, dobro. Vesna, ti, tvoj odgovor. Mi nismo, mi smo integrisani zaista i stvarno imamo sve usluge, a ne mogu da kažem da, mislim da su svi malo više integrisani nego što su digitalni. Svi su ipak, ne mogu da rade digital da nisu i kreativni, svi oni ipak imaju i marketinška znanja, sve to ipak ima neki cilj u marketingu ili komunikacijama, a ne neki stand-alone digital, tako da negde je možda sad previše odah u teoriju, ali mislim da su svi u neku ruku ipak marketinške ili komunikacijne agencije koje možda mogu biti specijalizirane za digital alate. Igore? Da, pa mislim isto sad malo da filozofiramo. Prvo, nemamo baš jasno definisano šta bi bila digital agencija. Mi se, kada govorimo o The Guardianu, kažemo mi smo kreativna strateška agencija koja se prvenstveno bavi digitalnim marketingom. Znači, prvenstveno je digitalni marketing. Ne bih rekao da su sve marketinške agencije digital, svakako, ali definitivno ovo što je rekao Goran, te granice, znači iz različitih tačaka smo krenuli i približavamo se nečemu. Ne znam da li ima neka marketinška agencija da nema neki segment digital, odnosno da se ne bavi nekom, barem da pruža klijentu kroz outsource uslugu vezano za digitalni marketing, ali verujem da će se ta reč brisati kako bude prolazilo vreme, da će nestajati sve više i više. Ok. Mislim da imamo još nekih jedva 10 minuta da se posvetimo narednih 10 godina. Evo, Danka je tu najbliže meni. Danka, po tebi, kako će izgledati? Jel možeš da predvidiš ova industrija narednih 10 godina? Koje su po tebi neke predikcije? Ne mogu da predvidim šta će da bude u narednih nedelju dana, kamoli u narednih 10 godina. Recimo, COVID je gotov. Šalu na stranu, mislim da se... Imamo rast 20% prošle godine.
definitivno je, mislim, digitalno tržište tržište koje najbrže raste i koje će nastaviti jako brzo da raste. TV je nešto u što se najviše ulaže, ali digital je ono što najbrže raste, tako da mislim da će se definitivno taj trend nastaviti. Toliko se brzo stvari dešavaju, toliko novih platformi uopšte izlazi na tržište, tako da mislim da ćemo samo morati da nastavimo brzo da pratimo te trendove i da se prilagođavamo. Prilagođavanje i brzina. Tako je. Gorane, ti, ovo je teško pitanje, da, narednih 10 godina, da malo posjetimo kraj, možda i optimizmu nekom. Ne, ja mislim da će najveća stvar koja će se desiti narednih 10 godina je kada naš ad spend bude se približio onom koji je već na zapadu već neko vreme, odnosno da digital dođe na onih, da se približi 50%, ne mora da stigne do tu. Kada se približi na 50%... Na nekim tržištima već jeste. Da. I sad kod nas kad se to bude desilo, onda će nekako ljudi početi da shvataju kao ok, ovo je sad stvarno. Nekako postoje mnogi kompanije u kojima je lepo da imamo digital, stvarno, da. Neka ga drži u nekoj kutijici i kao da se ne bavimo time nešto preterano. Kada bude došlo do te neke kritične tačke, onda će, ja mislim, doći taj novi talas gde će biti neophodno da se opet pokrenu neki veliki, ambiciozni digitalni projekti koje će biti make or break, možda čak i za poslovanje kompanije. Ja bih samo da se vratimo na mene. Mislim da je u tom smislu pandemija jeste dosta uticala sa strane klijenata, jer mislim da su krenuli sve više i više da ulažu u sopstvene digitalne kanale komunikacije, uopšte u sopstvene e-commerce platforme, ili da ih razvijaju od starta, ili da upgradeuju postojeće, tako da mislim da smo se tu onako pomakli dosta po poslednjih godinu dana. Poslednjih godinu dana, da. Skok je možda bio i veći nego prethodnih 10 u nekim domenima. Vesna, hoćemo li mi sedeti ovde za 10 godina ili neka druga postavka? I pričati o istim temama. Ja se nadam da će neka druga, čak i ako budemo u ovom biznisu, voljela bih da se prosto neki mladi ljudi umeđu vremenu pojave i razmenjuju svoje iskustva za 10 godina ovde kao što smo mi sada. Ja nekako mislim da će, slažem se sa kolegama i sve drugo podržam, ali evo da se ne bismo ponavljali, šta mislim da će biti još važno jeste taj sadržaj. Mislim da ljudi postaju onako dosta cluttered i zatrpani raznoraznim sadržajem, naročito na društvenim mrežama i da tu počinje da pada svačija tolerancija za upijanje tolikog sadržaja koji je često jedan beskonačan scroll koji vas na kraju posle pola sata, 35 minuta, 40 minuta uopšte ne zadovolji, jer vi tragate non stop za nečim što bi vam bilo zabavno, interesantno, korisno, a njega je sve više i više, pa još uz nove advertising formate vas i bombarduje. Screen time je sve veći i veći. I sad ja znam da mi godinama pričamo na konferencijama content is the king i da je to svima onako jedan kliše. I video is the king, tako. I okej, sad TikTok, Reels, nove vrste forme kratkog videa. Ali ja stvarno mislim da, evo i to je pandemija pokazala, ljudi su postali poprilično, kako bih rekla, netolerantni na prazan sadržaj i negde čak imamo pad u spendingu ka influencerima jer onako ljudi gube lagano i poverenje u njih i prosto mislim da će u narednih 10 godina jako bitno biti šta vi plasirate u moru tog sadržaja, sponzorisanog i nesponzorisanog, koji se samo producira besomučno, objavljuje u dinamici daily, a ljudi će prosto mislim, ili ćemo da kažem... Veća pažnja na kontentu u narednom periodu. Da, mislim da će biti jako bitno da se nešto zapravo bitno plasira na tom digitalu, a ne da pada kvalitet toga što se gleda. Slažem se. Jedan naš kolega, teoretičar društvenih medija, je baš izjavio kako misli da preko 80% plasiranih sadržaja je čisto đubre. Ne mogu imena da se setim konkretno i bukvalno mislim da idemo ka tome da to prosto mora malo da se sredi u narednom periodu. Da, ali ja mislim da je to na nama. Na nama, mislim, i našim kolegama iz struci, da negde opstanemo u tome da stvarno radimo dobre stvari. Slažem se. Onda nekako jedni druge motivišemo, inspirišemo, pa će to valjda ići na bolje.
Hvala. Igore, molim te ti kratko tvoje predikcije, kako ćemo se kretati narednih 10 Da, godina? pa ja mislim za 10 godina da će se mnogo stvari promeniti. Mislim da će se pojaviti neka nova zanimanja u okviru marketinških agencija, negde već sada postoje, ali neka možda ni za koja sad ne znamo, kao što nam je pre 10 godina, odnosno pre 15 godina nam je bilo nezamislivo da imamo programere zaposlene u marketinškoj agenciji. Mislim da u roku od 3, 4, 5 godina će skoro sve agencije imati neke ozbiljne data analiste ili nešto iz te oblasti, neke već sada imaju. Takođe, veštačka inteligencija, mislim da će im uzeti maha i da će... Hoće nam uzeti poslove, veštačka inteligencija. Pa neće nam uzeti poslove, zakomplikovaće nam, u smislu da će klijenti za iste... U prvih 10 godina, naravno. Za iste budžete ćemo morati još više, da šalim se malo. Ali zaista mislim da će biti mnogo kompleksnije, da će se više očekivati, da će se više pratiti, da će biti jača konkurencija i da će taj performance marketing, inbound i sve ostalo se podići na jednu mnogo višu lestvicu i da to više neće moći bez softvera da se radi. Kratko, jesmo li pokidali digital prethodnih 10 godina? Jesmo. Vesna? Jesmo. Gorane? Nismo. Danka? Nismo. Pa nekako pokidali, znaš što ti već gotova stvar. Mislim da ga kidam. Ja ću biti i jesmo i nismo, pošto sam pravio na storiju juče glasanje, anketu i veća većina je mislila, 80% njih mislilo da smo pokidali, 20% da ne, ali dobro. Ko se seća kako je teško bilo na početku? Mislim, moramo dati malo kredit svima nama ovde. Ali ne znači da je naš posao tu završen. Mislim da je to bilo naših 45 minuta, ne znam koliko smo potrošili. Hvala. Investirali. A? Šalim se, rekao Da, investirali. čekamo još 40 sekundi. Hvala svima. Prvo, hvala vama što ste došli da razgovaramo na ovu temu. Hvala organizatoru IEB-u što nas je pozvao, nadam se će nas zvati opet nekad, ne za 10 godina. I svima koji ste slušali ovde u sali, što online kod kuće. Otvorili smo neke teme, možda nijednu nismo zatvorili, ali svakako sledi nastavak na dugo očekivanoj pauzi, pa možemo da nastavimo ovo. Vidimo se kasnije, to je to. Ja ću samo pre nego što usledi aplauz, samo da proverim da li je ovde uživo, pošto na streamu nema. Da li imate pitanje za nosioce spomenice? Imamo 2 pitanja. Dakle, nosioci spomenice 10 godina digitala. Kako je bilo? Kako je to bilo na početku? Evo, izvolite. Dobar dan. Evo, meni je bilo zanimljivo sve ovo do sada i drago mi je bilo da vas čujem kao neko ko ima dug staž u marketingu. Ovaj komentar na kraju, kako je hiperprodukcija sadržaja u digitalnim komunikacijnim kanalima zapravo i uzrok relativnog nekvaliteta, to ste sami rekli. Da li je deo odgovora u toj nametnutoj reaktivnosti? U smislu insistiranje na tome da se bude timely, a govorili ste da je zapravo na samom početku je neko od vas baš rekao kako mali broj klijenata reaguje u trenutku na određene događaje i tako dalje. Iz mog ugla to se često svodi na jedan površni, na jednu reakciju, na jedan onako konzumer vic, ako hoćete. I mislim da evo deo možda odgovora, jer u stvari zapravo me zanima mišljenje, koliko ta komunikacija u digital kanalima može da bude timeless. Jer ono što mi precvali marketiri iz onog, evo ja sam u marketingu 30 godina, u velikim kompanijama, sa velikim brendovima, ali uvek smo težili da nađemo taj sweet spot između nečega što je timeless, između nečega što je identitet brenda, a sada, pogotovo u digitalnim kanalima, zbog prirode feeda, zbog prirode kanala, ide se ka tome da je timely. Čim je nešto timely, čim je nešto reaktivno, vrlo često je površno. Tako je. Znam ko je, ko ne vidim, ali znam ko je Dunja. Ja ne vidim. Ko odgovara? To je pitanje. Ako neko... Pa mogu ja da kažem, pošto sam pomenula hiperprodukciju sadržaja, pa nek se kolege nadovežu. Pa mislim da kažem, nema ispravnog odgovora. Ja mislim da ako vi prosto bilo ko juri za time da bude real time responsive zato što je to trend, pa naravno da, da kažem, forsiranjem toga nećemo dobiti nešto dobro. Ako opet jurimo samo da budemo nešto što je 100% na brendu, onda nikad nećemo biti relevantni, izgledat će kao da smo brend koji ne funkcioniše u nekom ekosistemu, nego sam za sebe. Znači, po mom mišljenju, kao i sve drugo, common sense i neka kreativnost,
kada je trenutak da se brand oglasi real time, jer je to baš za taj brand, baš je, da kažem, taj occasion koji njemu odgovara i nešto što može da bude interesantno, onda treba, da kažem, prigrabiti taj trend i biti real time, ali ne po svaku cenu, ako prosto to nije mesto i ako će, da kažem, da suština i sadržaj strada zbog toga. S druge strane, iako smo stalno prilagođeni brendu i ne vidimo šta se dešava oko nas, onda, kažem, bit ćemo vjerojatno malo dosadni i nikad neće delovati kao da su neki stvarni ljudi iza brenda, nego kao da je to neki publikovani brand book. Tako da, kao što ste i sami rekli, pravi se dobra mera između te dve krajnosti i mislim da stvarno uvek treba biti realan i reći, ajde sad ćemo biti malo smeli, sad nema potrebe, imamo tu stranu da jurimo brand ili ne znam, trend ili tako. Ovde ima više... Mislim, evo, da, nekoliko smo ovde stvari otvorili. Ja bih se vratio na pre 10 godina i zapravo mislim da je Facebookov tadašnji algoritam glavni krivac za to, a to je i ovo Goran što je spomenuo kad smo bili ne prinuđeni, nego jednostavno smo želeli svi da bildujemo fan bazu zato što je organski reach bio 100% ili blizu, tako da je svaka objava besplatna je stizala do cele baze naših fanova. I nekako su brendovi, pričam sad u proseku, naravno imamo različitih, zadržali to i kada se promenilo i kada više to nije imalo smisla, da i što više da izbacimo 20, 30, 40%, iako su analitika pokazivala da to nema mnogo smisla, nema engagementa, nema interakcije. Nema toliko sadržaja, sigurno. Pa da, ali zato i kažem, znači izbacivalo se i jednostavno zato što je kao bilo besplatno, a u stvari je bilo potrebno smanjiti, prilagoditi se, sponzorisati. Mi smo do pre par godina pričali klijentima priče, nema poentu, ako nešto stavljate na Facebook, a ne sponzorišete, nemojte da radite. To je kao da radite produkciju TV spota od 150 ili 100.000 evra i onda ga pustite na lokalnu televiziju na neko mesto koje ima 3.000 ljudi. Tako da, tu su se malo stvari promenile, klijenti tu nisu, i agencije, ne krivim samo jednu stranu nikada, to dovoljno ispratili i onda smo imali nastavak taj i to izbacivanje prevelikog broja, ajde da kažemo, na društvenim mrežama postava prvenstveno bez ikakve potrebe i pokrića. Druga stvar koja je takođe bitna jeste da klijenti, pogotovo klijenti koji imaju veliko iskustvo iz tradicionalnog marketinga i tako dalje, gde su navikli da se drži određen nivo produkcije za TV, za outdoor kampanje, da jednostavno nisu shvatali da društvene mreže ne zahtevaju tu visinu kvaliteta. Sad tu možemo pričati o različitim stvarima. Jedno je kad je nešto glupo, nije u skladu sa brendom, ne pričamo o tome, ali pričamo čisto o nivou produkcije koji na društvenim mrežama, odnosno koja publika ne zahteva, nekad je čak i kontraproduktivan kada se preteruje, kad je sve previše upeglano. I treći faktor jeste zapravo novac, odnosno budžeti, odnosno ljudi koji su prvo imali jednu mrežu, drugu mrežu, treću mrežu, pa dodatne stvari i tako dalje. Znači, za isti neki budžet, isti vremenski period su ljudi morali da izbaci, to je ovo što je rekao, ranije smo pre 2 godine smišljali kampanju, sad moramo za nedelju dana ili koliko je već rekao. Tako da u toj nekoj brzini dolazi do toga da jednostavno, sigurno, svaki post ne može da bude nivoa kvaliteta kao, ne znam, TVC kampanja ili TVC kampanja ili nešto što se smišljalo i što je rađena produkcija. Tako da, sad ne znam koliko sam, ne vidim vas, nažalost, pošto mi je ovo svetlo direktno ide u oči, ne znam koliko sam dao odgovor, ali definitivno mislim da tu postoji taj miks. I zapravo meni, ja verujem i mojim kolegama, jako teško da pričamo zato što su različiti i različite iskustva s klijentima, različite industrije i zaista s nekim imamo lakše razumevanje i super saradnju. Nekima treba više vremena da shvate neke stvari, neki jednostavno se odluče da rade na neki drugi način, ali mislim da sam nekako sad kroz ove sve segmente dao odgovor, nadam se. Ja mislim. Kako? Slažem se, slažem se. Okej. Slažem se, da. Neke agencije su to koristile, i prodavale su page like kampanje i kad je to bilo besmisleno. Tako da, apsolutno, nikada nijedna strana nije kriva. Imali smo još jedno pitanje, tamo iz... Da, pozdrav svim kolegama, panelistima. Htela sam samo da se vratim na temu stručnog kadra, pošto je to jako interesantna tema za sve nas digitalce ili digitalce, kako god.
Htela sam da se osvrnem na to da često u oglasima viđamo potražnju za stručnim kadrom koji u opisu svog posla imaju više integrisanih skillova. Dakle, poznavanje copywritinga, media buyinga, social media, SEO i tako dalje, koji su se nekada pre 10 godina, na primjer 2011. zapravo vodili i predstavljali kao pojedinačne pozicije, a sada je to sve all in one. Pa me samo zanima šta sada vi mislite o tome i da li je teško nalaženje i zadržavanje stručnog kadra upravo to posledica zbog tog burnouta? Hvala. Ovo je prvi pitanje je verovatno za mene, pošto mi sad smo obravili reorganizaciju. Znači, burnout se ne dešava zbog toga što radiš različite stvari, nego se dešava zbog toga što radiš puno. Znači, ako ja mogu da burnoutujem community menadžera, tako što mu dam da radi 20 klijenata i onda on ne može da digne glavu i zbog toga burnoutuje. Ako dozvolimo ljudima da u jednom trenutku budu akaunti klasični, a u drugom budu copywriteri, a u trećem trenutku budu medijaši, ali rade, da, 3 posla, ali svaki rade 30% svog vremena i odlaze kući u 5, onda dobijaju nešto što je totalno drugi pristup poslu, osjećaju svrhu toga što rade i bivaju motivisaniji na kraju. Dokle god mogu da odu kući u 5, to znači da je obim posla koji smo im dali normalan, mogu da ga pokupe. E sad, u digitalu je neophodno da čak i kad imate najobičniji post, on prođe 4 glavne funkcije. Neko mora da osmisli šta će da bude tu, to je kreativa. U tradicionalnom sistemu vi biste to poslali u Don Draperu na drugi sprat, tamo gde stoji Peggy, gde je copywriting. Onda neko mora da isproducira, bilo dizajner, bilo fotograf mora da napravi to što će biti. Neko mora da dogovori sa klijentom šta će biti, znači i dalje je potrebno postoji menadžment projekata. I na kraju, kao što je Igor malo pre objasnio, pošto više Always On ne radi i organski ne postoji, neko mora da oglasi taj post. A onda sve ove 4 funkcije međusobno moraju da se koordiniraju, odnosno moraju da razmenjuju informacije. Medijaš mora da objasni kreativcu da njegov post nije dobro prošao zato što je super kreativan, nego zato što ima duplo veći budžet, jer preskočili smo prethodni post, pa smo morali da ga dupliramo. Ako njih dvojica sede u različitim agencijama i vidjet će se za 2 meseca tek na nekom reconciliation sastanku, ovaj kreativac će 2 meseca da pravi postove koji su super, jer vidi ovaj je imao duplo više lajkova nego prethodni. Tako isto se dešava i između medijaša i akaunta, kreativca i akaunta, i producenata i kreativaca. E sad, u klasičnom digitalu kada smo počinjali, imali smo tendenciju da sve ove stvari objedinimo. I onda smo rekli digitalac mora da bude hustler, mora da zna da reši svaki problem koji mu naiđe. I to je šljakalo jedno vreme i kao ljudi koji su bili u digitalu 2015-16 su se tako rasli, tako se ponašali. Međutim, onda smo došli do kraja tog sistema iz 2 razloga. Prvi razlog je bio zasluge, u smislu sedeli smo sa copywriterima i rekli vaše kampanje ne valjaju. Ne zato što nisu digital, pa ne znate internet, nego zato što nije dobra kreativa. Znači, ja tebi dajem kreativni komentar sada, ne dajem ti kao digitalac ili digitalac komentar. Znači, u nekom trenutku neko mora da prizna da ja to smem da uradim, pošto sam ja samo digitalac i on može da kaže, znaš šta, ja sam kreativac, ti si digitalac, radi svoj posao, ja radim svoj posao. A ja kažem, ali moj posao je ujedno i da budem kreativac. Ja znam ovo i ja ovo radim za svoje klijente i ja garantujem na svom klijentu. I da bi se sprečilo to, mi smo uveli tu stvar da ja mogu da odredim da sam ja senior copywriter, što se kod nas zove kreativne kampanje, / direkcija projekata, što vam je account direktor. I onda ja mogu da tačno se razumem sa kreativcem šta ja njemu mogu da iskomentarišem, a šta mogu samo da sugerišem, a šta mogu da dajem feedback i da odbijam. A sa druge strane desilo se to da kako se raširila cela industrija, morali smo da nađemo načina kako da inkorporiramo i ljude koji nije im prijao svaki od tih slasheva. Recimo... Dajte, završi.
sa jedne strane imaš medije, sa druge strane imaš kreativu i te dve stvari su ono left brain, right brain i onda je to bilo najteže pomiriti. Ne, donekle slažem sa koleginicom, jeste najezda takvih oglasa i sa strane klijenata, kada traže digital specialist, šta je to, mislim, sve. Sa druge strane, da opravda malu industriju, mislim, mi u Pionirima ne, moram da kažem, mi nemamo jednu osobu koja sve to radi i ne želimo i od starta smo to postavili da kod nas dizajner dizajnira sadržaje. Kreativa sa kreativnim direktorom na čelu smišlja koncepte, ideje, kampanja, community menadžeri komuniciraju, stvaraju community zajednice, social media menadžeri kreiraju sadržaje, odvojeno je, ali postoji problem u industriji da takav pristup ne može se naplati. Vi umesto jedne osobe u većini agencija gde imate jedna osoba koja sve to radi i malo boostuje postove, da imamo medijski tim koji to odvojeno radi, ne možete platiti 7 osoba. Opravdam malu industriju, ali se slažem sa koleginicom i njenom konstatacijom. Ali opet i od resursa, mislim, su očekivanja, sve jedno, da li ti zapošljivaš nekog da bude, ne znam, account manager ili social media manager ili šta god, podrazumevaš da ima širu sliku i da ima znanje iz manje više celog digitala. Mislim, tako da... I onda projekte vode account manageri, ne social media manageri. Mislim, imamo razdvojeno, sve nemamo ove slasheve, ali nekako očekujemo od naših digital specialista da stvarno imaju znanje svakog segmenta digitala. Tako da to se podrazumeva da svako u agenciji treba da zna gde radi i u kojoj industriji posluje. Tako je. Mislim da se na to misli. Dakle, verovatno niko ne mora da bude stručnjak za te stvari, da ih zna detaljno, nego samo da ima otprilike neko opšte razumevanje i da je tako širok opis poslova češće u kompanijama koje možda imaju jednu ili dve digitalne pozicije, nego u agencijama koje imaju mogućnost specijaliziranih pozicija. Dakle, verovatno se misli na samo neko opšte razumevanje toga sa čim će se raditi, ne da kažem da budete profesionalac za svaki od tih segmenta ponaosob u jednoj osobi. Mislim da će nas Miloš ubiti. Ne, mene će da ubije Nenad. And on that bombshell, we are about to finish. Hvala vam još jednom. Molim za jedan aplauz. Danka Trbojević, Vesna Ćeranić, Goran Jankulovski, Igor Grmuša i Ivan Živković, ulozi moderatora.